kako šuri ovo, druže. Ajde, ti nemam nokte. Ace Cafe. Švaba pravi. Švaba kad napravi kafu. Rat i automobil. To mora da bude svetski burazeru. Elem. Da, samo da kažem, nije sponzorisano. Jer da je sponzorisano, ne bi smio da kažem Švaba, nego bi da kažem Nemac. Jel tako? Da. Dobro. Kako se drogiram s ovim. Na kraju klipa o nestašici grafičkih kartica koji sam snimio pre, nemam pojma, par meseci, na samom kraju klipa rekao sam neka rešenja koja bismo eventualno mogli da primenimo u slučaju da nemamo grafičke karte. Znači, ako imaš kurac od kompa, nije rešenje kupiti grafu jer je skupa ko đavo, pa sam rekao može ovo, može ono, i među tim stvarima koje sam naveo ima još jedna vrlo zanimljiva stvar, a to je neki od Now servisa. Now, N-O-W, servis. Sad ću da vam objasnim ukratko šta je Now servis, najjednostavnije. Dakle, zamisli ovako sad, hoćeš da igraš neku najnoviju igru koja je izašla, a nemaš kompjuter pogodan za tako nešto. Odeš u igraonu, platiš i koristiš tuđ komp da bi igrao tu neku igru, jel tako? Znači, pošto na tvom kompu ne možeš, igraš i na tuđem. Jebi ga ako imaš nekog drugara, brate, koji će da ti da mu blediš na gajbi, ono, 6 dana, bez prestanka, super. Ako nemaš, ideš u igraonu, platiš i sladiš se. E sad, Now Service je virtualna igraonica, znači da ti koristiš tuđ računar, ali online, putem interneta. Kako sad to radi? Verujem da svi znate šta je TeamViewer program. Znači, to je program koji služi da sa jednog računara kontrolišeš drugi. Ovde pomeraš miša, tamo se pomera kursor. To je TeamViewer. E, ovo radi na nekom sličnom principu. Znači, ti iz svog računara kontrolišeš igru na tuđem računaru. Tamo neke firme koja pruža Now servis. Isto kao na TeamVieweru, znači vidiš, ali naravno u mnogo boljem kvalitetu. Kao recimo kad šeruješ ekran preko Skype-a, preko Discorda, tako ti vidiš šta se događa na onom kompu, odnosno igraš igru. Međutim, nije u pitanju TeamViewer i ne možeš ti tamo da odeš na njihov komp, da im uđeš u My Computer, da instaliraš nešto, da obrišeš. Jedino što možeš to je da igraš igre u okviru njihovog ekosistema, operativnog ekosistema. Mi ćemo sad u ovom klipu da testiramo Nvidia Now servis koji se zove GeForce Now. Zašto sam se opredelio sad za početak Nvidia, snimit ću još i druge servise, sad je Nvidia mi je glavna na tapetu zato što nju već koristim neko vreme, odnosno moja supruga koristi ovaj servis i na taj način igramo, recimo, to jest ona igra Far Cry 6. Ja mogu da ga pokrijem na svom računaru, ona ne može na njenom, tako da jedini način da ona igra Far Cry 6, Dying Light 2 i tako neke igre je preko GeForce Now servisa. Tako da sad ovaj klip se bavi GeForce Now servisem zato što ga koristim. U nekim narednim klipovima isprobaćemo još neke od Now servisa. Dakle, kako cela stvar funkcioniše? Odeš na Google i kucaš GeForce Now. To je spojeno GeForce. Nebitno. Evo ga. I evo ga odmah prvo što ti izađe. Znači, to je to, brate. Uđeš tu, onda se uloguješ tako što ideš na Join Now. I samo da napomenem, ovo isto nije sponzorisan video. Dakle, Nvidia me ne sponzoriše. Dakle, nemoj da neko pomisli da će me... Zašto moram svaki put da pričam da nešto nije sponzorisano? Lebac mu jebem u pičku. Dobro, nemoj da pomislite da mene Nvidia sponzoriše. Zato što Nvidia boli ceo onaj njen zeleni, iskrivljeni, spiralni kurac da mene sponzoriše. Ja bih jako volao da oni mene sponzorišu, međutim mene ne sponzorišu. Da bi Nvidia mene sponzorisala, ja treba da odem kod direktora Nvidia, samo da vidimo, ovog ovde gospodina koji se zove Jansen Hauang, da dođem da mu otkopčam ovaj ovde šlic i da mu popušim ovaj kurac azijatski, šta je, odakle ovaj neki Indijac, Kinez, Japanac, šta je, ne liče mi baš da je
Ne liči baš da je Amerikanac čisto, ono, čistokrvni, puritanac. Malo je od nekud je došao. E, uglavnom, treba da mu spušim ovaj kurac i da obrišem usta o njegovu ovu kožnu jaknu da bi ja dobio sponzorstvo od Nvidije. Jesmo to razumeli? Jesmo. E, sad možemo da se vratimo na ovo. Dakle, evo ga, ovo je GeForce Now servis. Idete na download ovde i prosto skinete GeForce Now programčić, aplikaciju za Windows. Ako koristite Windows ili macOS ili Android. Android TV, da, dobro ste čuli, znači čak može i na Android TV-u da se igra ovo i na LG TV, nije Android TV, LG i Android su nešto različito. Dobro, vez. Uglavnom, ja imam Windows, tako skidam za Windows. E sad, dok se to skida, ja ću sad da vam pokažem ovako, membership. Mi ćemo sad u ovom klipu da isprobamo ovaj osnovni besplatni nivo. Ja sam za svoju ženu kupio ovaj... Ajde, pomeri mi ove kukije da ti ne bi majku jebao onu bolesnu. Ja sam za svoju suprugu uzeo ovaj srednji nivo. Sad ću vam objasniti. Znači, free, kaže, basic rig. Znači, neki njihov tamo u Nvidia računar u njihovom ovom headquarter, sedištu, filijali, gde se nalaze, gde bleje ti mali zeleni ljudi, Nvidijevci. Znači, u toj njihovoj zgradi ima računarčić jedan koji, na koji se vi prikačite i igrate igre. I on je basic rig. Imaju ih možda, ali jebem li ga, lupam, 1000, 5000, 10000, koliko imaju tih računara. Standard access to gaming servers. Yeah, to znači da, pošto igrate za džabe, nije nešto da im puca patka da vam baš obezbede najbolje moguće iskustvo. Zato što, brate, ako hoćeš da se brinu o tebi, da te šašulje po jajima, mora da im platiš. Jedan sat dužina sesije, to znači da sad ti uzmeš i igraš neku igru preko Now servisa, možeš da je đulaš sat vremena, onda mora da te prebaci na drugi računar, a na mesto tvoje dolazi ovaj neko drugi. To znači da, recimo, ako ima mnogo ljudi, ako ima, recimo, mnogo više ljudi nego što oni imaju računara, ti ideš na početak reda kad ti istekne sat vremena, ideš tamo na kraj reda i čekaš opet da dođe tvoj red da se igraš. Zato što, jebi ga, šta ako se prijavi ono milion ljudi na ovo, oni imaju, ne znam, 20.000 računara, ne mogu prosto svi da stanu. To ti je ovaj slobodan, kako se kaže, slobodan level. I to je fenomenalno zato što ne traže za trail varijantu da unosiš podatke za plaćanje. O tome ćemo pričamo kasnije kad budemo isprobavali neke druge Now servise. Dalje, srednji level, to je ovaj što ima moja supruga, ima varijanta od mjesec dana i od 6 mjeseci. Znači, gledat ćemo varijantu od mjesec dana. Šta imaš? Dakle, imaš premium rig sa uključenim RTX-om. Znači, ne znamo kakav je računar na kome ti igraš ovo, mada može u nekim igrama da se ovaj to utvrdi, tako što odeš da vidiš video adapter settings. Uglavnom, ne znamo kakav je rig, znamo samo da ima RTX podršku, imaš priority access to premium servers, kako parlam ovaj engleski, kako mi klizi kroz gušicu. Znači, priority, imaš prvenstvo, ovi što nisu platili, njih ko jebe tamo, čekaj bre u redu za leba, a ti što si platio, ti, brate, imaš prvenstvo da dođeš na ovaj, da se prikačiš na njihov računar i da đulaš, a oni nek čekaju. 6 sati traje sesija, što znači možeš da igraš 6 sati i tek kad ti istekne tih 6 sati, onda te bacaju na početak reda. Uglavnom, nema mnogo, ovaj, bar po ovome što sam do sad testirao, nema mnogo ljudi koji čekaju, tako da ne traje dugo ovo ovde. Ne traje dugo ovaj kurčeva čekanje na sesiju. Kvalitet igranja je do 1080p 60fps, što je sasvim dovoljno ako planirate samo da igrate. Treći nivo je poznata mašina, znači nama kao korisnicima je dato do znanja na kojoj mašini igramo. Dakle, igramo na mašini koja u sebi ima RTX 3080 grafičku kartu, uključen ray tracing. Ekskluzivno pravo da dođeš, znači ono crveni tepih, kad se kačiš na njihov računar, prvo ošmirglaju, razumeš?
ostružu tamo one portove, ne znam, uglancaju ga, jest da ti nisi tamo i da ti to nikad nećeš ni da pipneš te njihove mašine koje im bleje tamo u halama, ali prosto ga razumeš, ono, napudljaju ga, brate, da ti kad dođeš da grmiš od kurca, da sevaš, brate. 8 sati traje sesija, na kurcu 8 sati traje sesija, kvalitet do 2K 120 fps-a ili 4K za HDR Shield TV koji nemam pojma šta je. Ovo je najbolja varijanta. E sad, ovo košta, srednja košta 10 evra mesečno ili 50 evra za 6 meseci. A ovo ovde košta 19 evra mesečno ili 100 evra za 6 meseci. Po ovome kako sad vidim, kako stoje cene, ja mislim da je ovo sasvim... Pazi, ja da se razumem, ovo je američka kompanija. S obzirom na to da su ovo Amerikanci, meni je nevjerovatno da su ovako jeftino ovo odradili. Zaista, jer ti sad odeš u igronu, ne znam pošto je sat vremena u nekoj dobroj onoj igroni renomiranoj, ali mora da se iscimaš, znači mora da digneš dupe iz stolice, da ideš tamo basom, da se smrzavaš dok stigneš do igrone, da tamo te jašu klinci, da ti reko vrišti na uvo, razumeš, znate svi koji ste bili u igroni kako to funkcioniše. Ovo ovde možda koristiš iz svoje fotelje da ne izlaziš iz kuće, bukvalno, da te boli kurac i da igraš igre. E, sad, skinuli smo GeForce Now, sad ćemo da ga instaliramo. Evo ga, to je jedna jako lagana aplikacija, ništa ovaj specijalno, ništa teško. Agree and continue. Ovde ti kažu da ako nešto zajebeš, ovaj, nemam pojma, da će da dođu da te našamaraju, rođače, razumeš? I ti ideš agree and continue. E sad, odjebi bre, uloguješ se, znači uloguješ se, i evo ga, bato, ulogovao sam se, zicao! Kako grmi ovaj ice cafe, jebem i ti. Ušto švaba zna da napavi, sve što nema zdovati, brate, pokida. Elem, ovako izgleda GeForce Now aplikacija, odnosno aplikacija pomoću koje pristupate GeForce Now servisu. Situacija je sljedeća, GeForce Now servis podržava Ubisoft, Epic i Steam. Za početak, u samom startu, jasno vam je da ne možete koristiti piratske igre, znači morate kupiti igru. E sad, igre koje kupujete moraju biti samo na Epiku, Steamu ili Ubisoft Connectu ili tiranije kako se zvao Uplayu. Ne može na Gogu, ne može na još nekim servisčićima koji postoje. Uglavnom, kada se povežete svoje naloge, ovdje će se pojavi, znači, library i ovdje će se pojavi igra koju imate. Ja za sad imam samo ovo, ovo su neke besplatne igre. Zaista ima mnogo igara, nema sve naravno, ali da kažem, od poznatijih naslova sve je ovdje. Far Cry 6, ulazim u to. Evo ga, va to, ulazi matori, samo da mi Ubisoft kaže ovaj, kako su oni Ubisoft. Evo ga, ušli smo. Odmah idemo na opcije da vidimo video, znači, kaže, brate, ovako, apsolutno sve na maks, jer me ne zanima, neću ušte da pravim kompromis. Jebe mi se da ja štedim njihovu, bre, grafičku. Evo, ljudi, ovde možemo da vidimo, možda da nastutimo koje je grafičko pitanju. Na ovom rigu koji igramo, ne znamo, nije nam nigdje napisano, ali vidim da ovaj rig, to jest ova grafa koja pokreće sada, ima 16 GB video rama. Što znači sad, koji model ima 16 GB video rama, ne znam, od Nvidia 3080, 30, ne znam, 60, 70, možda neki Pascal, Tesla, pičke materine, otkud znam, nemam pojma. Uglavnom, ne piše koja je grafa, ali piše koliko ima video rama. Što znači, ja ovu igru mogu da pokrenem na svom računaru. I pokretao sam i streamovao sam. Ali ja imam 8 GB video rama. Ovde ima 16. Znači, stavio sam sve na maks. Također ne znamo koji je procesor, niti možemo to da saznamo, nažalost. Ray tracing iz nekog razloga ne radi, ne iz nekog razloga. Ray tracing radi samo na plaćenim ovim verzijama, to jest na plaćenom GeForce tom kurcu, nalogu. GeForce Now nalogu, znači kad platiš 10 evra, onda imaš pristup ray tracingu. Ovo sad radimo džabe, tako da ovde nema. Uglavnom, ja sam vrlo zadovoljan s obzirom da ovo ne košta ništa, a igram igru koja je mega zahtjevna,
mega neoptimizovana i koju mogu, moraju da pokreću samo ono mega računari da bi mogu da uživaš. Evo kako igra radi, znači zakucanih 60 FPS-a. Ovo sada što vidite, ne pokreće moj računar. Znači ja sada ovo, začepi kurvećino da ti ne bi jebao mater. Ja ovo sada ljudi igram preko clouda. Znači pogledajte kako ovo šljaka, vrate moj. Šljaka fenomenalno. Utoliko je bolje, naravno, kad se uzme onaj srednji ili najveći paket. Bolje je zato što možda uključiš jebeni ray tracing ako ti uopšte treba i možda uključiš ovaj, ako uzmeš najjači paket, možda igraš u 2K do 120 FPS-a, zavisi od igre. Znači to je, kad kažu do, to znači da može i ne mora. E sad, ok, ja ovo sada snimam na svom računaru na kome i onako mogu da pokrenem ovu igru. Pa će sad neki reći, dobro, ok, ali brate, ja imam fazon laptop iz 2014. Kako ja mogu? Sada ću da se prebacim, da promenim lokaciju i da vam pokažem kako ova ista igra na ovom istom GeForce Now servisu radi na jednom ultra krš kompjuteru. Ovo ovde je računar na kome se Sveti Sava igrao. Znači, star je 6 godina, kupljen je 2016. i koštuje 20.000, je li tako beš? 20.000, znači najjeftiniji komp koji smo tad mogli da nađemo, kupili smo pre 6 godina. Evo, čim vidite ovaj čitač, CD čitač, DVD čitač, odmah znate da je ovo prastaro. U njemu je Intel Core i... Kurac, nije Intel Core, nego Intel Pentium G4400, procesor, znači dual core, jel tako? 4 GB RAM-a, znači samo 4, što je ovaj podrodak, nemoj da odbraćate pažnje na ovaj podrodak, ovdje je strašno. Samo 4 GB RAM-a i grafička karta GT610. Ovakav računar ne bi mogao da pokrene World of Tanks danas. Jedva da bi mogao CSGO. Međutim, na ovom kompu ću sada da đulam Far Cry 6 preko GeForce Now servisa. Neverovatno, ali moguće. Hoću da vidim kako ovo radi na GeForce Now servisu, to jest kako GeForce Now servis radi na ovom računaru. Znači, Far Cry 6. Ja se izvinjam što snimam ovako, nisam u mogućnosti da snimim ekran, zato što je ovo freska toliko slaba da mislim će da rikne, ono, raspašće se ako upalim OBS ili nemam pojma, ono. GeForce Experience ovdje ne postoji, tako da neću ni da pokušavam. Inače, namjerno snimam Full HD 60, da biste vidjeli da li zaista ovo radi u 60 FPS-a. Što bih mi vrlo značilo. Evo ga, ulazi u Far Cry 6. Znači, Far Cry 6 je igra koja neće da radi ni na mnogo jačim računarima. Mnogo novim, savremenim. Naprimjer, GTX 770 grafička karta ne može da pokrene Far Cry 6. Evo ga, znači, ulazi u igru. Samim tim što ulazi, vrate, već sam se izložio ono do jaja. Jeste, to. Evo, video. 60 FPS-a zakucano burazeru. Znači, zakucano 60 FPS-a, ma bez koske, brate. Čekaj, malo da smanje ove trekavce. Što se tiče delaya, čak i delay do jaja, ne piše, nažalost, ovde. Ali... prema onome što mogu da osjetim dok igram, ovo zaista radi vrhunski, brate. Znači, čisto stabilnih 60 FPS-a. Sad ću vam prikažem delay zapravo. E da možda vidite sad i ovo. Znači, evo, kad budem... Čekaj da se vidi na kameri, vidi se. Znači, gledaj kad ću da stisnem klik i kad će da reaguje pucanje. Jebote, a viš ovo, nisam ćelav, jebote. Nisam ćelav, nego presijavanje, viš, ima kosu tu.
Retka je, ali imam kosu. A izgleda ko da nemam, vidiš ovo. He. Imam ja kosu. Tako da sve u svemu, igranje na nau servisima, jebi ga, ima i svoje prednosti i svoje mane. Ajde da krenemo prvo od toga šta su prednosti. Prednosti su za početak, naravno, to što ne moraš da imaš računar od 3000 evra da bi mogao da igraš kao čovjek najnovije igre. Znači, možeš da igraš na najgorem kršu od kompa ovo i da ti radi sasvim zadovoljavajuće, kao što ste mogli da vidite. Druga prednost je ta što nije skupo. Realno nije skupo, jer ti za 10 evra mesečno, mislim, to ti je soma dinara, malo jače. Koliko bi platio da igraš u igroni, vrate, mjesec dana, non stop. Razumeš? Jeftino je, plus što imaš za džabe ovo sranje. Znači, ovo, imaš ljude koji igraju igru dnevno, recimo sat vremena, njima odgovara ovo, ova varijanta za džabe. Malo jači gameri će uzeti srednju, ovo, platit će 10 evra. Streameri će, recimo, ako hoće, ako nemaju računar za streamovanje, koji možda pokreće i igru i stream u isto vrijeme, uzet će najjači paket da mogu da teraju ono 120 fps-a do 2k. E sad, ako si hardcore gamer i hardcore streamer, brate, onda ćeš da odrešiš kesu pa će kupiš grafičku kartu i sklopit ćeš kompa. Sad, mislim, to su već druge priče. Treća prednost je to što možda igraš i svoje fotelje, ne moraš da se cimaš do igrone, brate. Nego sediš kući, uživaš u svom stanu, jebi ga, ako imaš stan, ako nemaš, u svom kontejneru i igraš, brate, ko čovjek. Mane su to što ima taj delay koji te prosto onemogućava da igraš neke ultra brze igre. Znači, nije veliki delay, može da se igraju igre tipa Assassin's Creed, Watch Dogs, GTA i tako nešto, ali CSGO, Fortnite ili nešto gdje ti treba brzo da reaguješ, nema teorije, brate. Zato što je delay oko 50 milisekundi, za 50 milisekundi, brate, ti si u kanteru mrtav čovjek, brate. Druga mana je to što ti treba dosta jak internet, mislim, dosta jak, najmanje 100 megabita po sekundi download. Kao on je preporučio da može i 50, ali ne bi se ja uopšte zamlačivo i zajebavao, bez stotke ni ne pokrećivo. I treća mana je ta što nemaš pristup celokupnoj Steam biblioteci ili Epic biblioteci, nebitno, i što nemaš pristup svim mogućim servisima, znači za sad imaš samo Steam, Epic i Ubisoft Connect. Verovatno će kasnije ubaciti GOG i ne znam šta još postoji, koji sve ovi launcheri i pičke materine. I što u okviru Steama nemaš sve igre, nemaš celokupnu Steam biblioteku, nego poznatije, da kažemo, naslove. Tako da, eto, vi procenite kako vam se ovo sviđa, možete da isprobate, besplatno je. U nekom narednom klipu ću da isprobam neke druge now servise, tipa Google Stadia ili PlayStation Now, koji je inače najstariji od svih ovih now zebancija. Mislim da i Steam ima neki svoj now servis, to ću sve da ispitam, da isprobam. I naravno Xbox Now. Sve ćemo to, brate, sve te nauve ćemo da odradimo. A do tad, ljudi, mi se viđemo nekom narednom prilikom. Budite mi dobri, pozdravite kod kuće obavezno. Ćao.